dobrodošli na predstavljanje prve objavljene knjige pesama Maje Mitić iz Kruševca pod nazivom Post coentem regretum non facit. Ja sam zamolila autorku da ja prevedem ovu rečenicu, ali ona je odlučila da to ona sama prevede, ali pre nego što dam reč, zapravo bude ovo jedna vrsta razgovora sa njom, zapravo njen nenapisan pregovor knjizi koja je pred nama. Dužna sam da kažem da su vas na početku pozdravili Nikola Petrović gitara i Nikola Dimitrijević vokal. Prva Majina knjiga pred nama, provokativan naziv, film koji ste upravo videli je provokacija, sigurna sam da je i autorka provokacija, a nadam se da ću ja kao volite biti provokacija večeras. Na početku Maji pitanje da nam prevede naziv svoje prve petničke knjige, zašto je Maja ovakav naslov? Reci nam nešto o tome. Naravno, ja nisam učila latinski u školi, ali me to tako zanimanje za jezik je dovelo do stadijuma blage priučenosti. Post coentem regretum non facit u prevodu znači da posle jebanja nema kajanja. Tako je naziv i filma koji smo upravo videli. Da, naravno. Knjiga je, mogu da kažem da su to elementi empirijskog, proživljenog, pomešanih sa fikcijom. Tako da ova knjiga nije moja autobiografija, ali nije ni daleko od toga. Naravno, bila je ovo premijera filma, koju ste upravo videli sa istim nazivom kao i knjiga, i koliko ja znam, bit će već večeras na društvenim mrežama. A kako ti doživljavaš sebe? Znači, sebe doživljavaš kao pesnika? I uopšte kako vidiš svoju prvu knjigu? Evo, dobili smo to štampano izdanje. Do sad je bilo nekom elektronsko. Ja i ne doživljavam sebe baš kao pravog pesnika. Knjiga koju vidite ovde je zapravo zbirka pričica koje su uhvaćene u rimu, uhvaćene u stih i protkane rimom i metrikom. Zbirka je mešavina ljubavno-erotskog, teško-erotskog, ali i satire i ironije. Mislim da svako u publici ko pogleda knjigu, pročita, da može da se nađe bar u jednoj pesmi, strofi, stihu. Ne znam, nisam pesnik nekih dubokih metafora, prideva od kojih sastaje dah, pejzaža. Poštujem i volim slobodan stih, ali nekako sam se više našla u rimi, možda zbog mojih uzora. Da, to ja sam nešto kazat ćemo pomenuti i tvoje uzore. I prosto, ko je neka vodilja i poruka tvoje zbirke? Mi nešto naslučujemo, zapravo mnogo toga naslučujemo, ali eto, da čujemo iz... Pa ovako, ideja i poruka knjige je otprilike iskazana u samom naslovu koji poručuje da nema kajanja. To sam pokušala da iskažem u 39 pesama i stihovanih priča. I teme idu od nežno-ljubavnih, ljubavno-erotskih, zatim su tu požuda, pohodnost, ali s druge strane i čednost i vernost. Imamo promiskuitet, sivu egzistenciju, ovu bledu svakodnevicu, zatim teme idu i do politike, društva i filozofije, kao i pitanje morala u pesmi Tuđe sreće i još par njih, koja opisuje prevaru, neveru, ali i iluziju. Htela sam da kažem da primetit ćete da su neke pesme pisane u muškom rodu, ja sam ih pisala, nije niko drugi, jer prosto se ponekad tako bolje nađe. Mislim da bi čak bolje ide kad pišem u
Uškom Brodu i zabavlja me. Nego da se vratim, to koliko sam te slike uspešno dočarala, na publici da prosudi, želim samo da kažem da u kakvu god od ovih situacija upali, zapamtite, upali znači nema kajanja, nema kajanja. Naravno, ovu priču ćeš ti još ostao potkrepiti kasnije i blokovima tvojih pesama koje ćemo čuti i tvoje interpretacije, već u prilike i da vidimo kako Majine pesme zvuče kroz video spot, znači kroz sliku, kroz zvuk, a ono što želim da vam kažem da evo imate prilike da ekskluzivnu predprodaju ove knjige po 150 dinara, znači tu se nalazi na stolu, priliku da nešto kasnije pogledate sami knjigu i da je kupite ukoliko želite, a malo pre si pomenula neke uzore, prosto imaš uzore, ali kakav je tvoj stil? Šta misliš iz toga sredine? Moj stil varira od nežnog, umilnog do brutalno iskrenog. Nekad sam pisala jako nežne pesme o ljubavi, međutim, sa obzirom na godine i na sve što se dešava, moj stil je do nekada sad i postoji brutalan ili što bi se u žargonu rekla onako pravo u kosku ponekad. Sve što preživljavamo, znači me inspiriše i u ovom svetu danas ljubav ispada skupa za jebancija, a novac, politika, seks su centar sveta. E sad zavisi sve i od nas samih šta mi postavimo kao našu osu simetrije, oko čega se naš svet vrti. I ove pesme su nastale u kom periodu? Pesme iz ove zbirke nastale su u periodu 2009. do početka 2013. godine. To je jedan uži izbor. Vremenom sam malo ogrubela, moj stil se menja, ali dobro, to će se vidjeti iz pesama večeras. Koliko se dugo baviš poezijom? Imaš neke dalje planove? Izašla je nova knjiga, opredala se to znanje, znači ima si svoj život, ali prosto... Pa, poezija mogu da kažem da se bavim od kad znam za sebe, ali ajde recimo ozbiljno deceniju i po unazad. I bavim se pomalo i novinarstvom, naročito iz oblasti muzike i prozom, ali se uvek nekako više stihovi slivaju iz mene. Tako da nadam se da će u zeleno svetlo mog izdavača i uslediti nova zbirka, radni naziv je Psihotoksini, a šta su to za mene psihotoksini, nadam se da će čitaoci ubrzo saznati, samo mi molim vas dajte priliku, eto da prvo upoznate zbirku Postcointem Regretum Non Facit i da vam se bar malo svidi. Naravno, prosto pomenuli smo neke tvoje uzore, znam da je to Rakić, Rajnac. Da, htela sam da kažem da ja ne verujem da ću se poezijom nešto posebno proslaviti, neki novac silni sigurno neću steći, kao niti mislim da se poezija danas čita i poštuje kao vreme nekih mojih uzora. Eto, znači iz nekog mladalačkog doba, Milan Rakić, Rade Drajnac, koji je iz tog kraja, eto, odatle mi je otac, preko Prevera do mog ljubljenog Bukovskog i tako dalje. Možda, ne znam, možda poeziju i ne treba prodavati, moje dostupne na čitanje putem interneta, ali evo ovo fizičko izdanje je nastalo na nagovor mojih prijatelja i sad sam i ja srećna zbog toga i mnogo im hvala. Nije ni važno, malo pre si govorila o toj svojoj osi simetrije. Šta je to ta tvoja osa simetrija? Pa moram da kažem da sam ja pre svega pesnik ljubavi. Pesnik koji najviše voli da opisuje slivanje dva tela, dve duše u jedno, bilo da je ljubav heteroseksualna ili homoseksualne prirode,
jer mislim da nije bitno telo, već je duša ta u što se zaljubljuje i čime se zaljubljuje. E sad, da, vremenom, da, da. Vremenom, s obzirom da sam sazrevala i sve to prosto neke teme politike i društva, eto, nisam mogla da zaobiđem, tako da su i one opevane, ali su neke negativne strane i izvrnute ruku. E sad, ja sam od tebe čula jednu zapravo zanimljivu rečenicu, ti si je čula neko, kaže, u 20-im idealista, u 30-im realista, u 40-im skeptik, u 50-im cinik. Dobro. E, ja sam eto na zalasku 20-ih i to koliko će se ta teza potvrditi, nadam se da će se vidjeti u mom daljem radu. Znači, poručujem svom izdavaču da... Kažemo, ko je tvoj izdavač? Da, to moram znači da pomenem Bushman Technologies. I ako, eto, znam da ovaj deo publika ne voli, ali ja stvarno moram da iskažem zahvalnost i da ne bih nekog preskočila. Dobro, evo. Znači, beskrajna zahvalnost ljudima koji su pomogli na realizaciji filma, izdanju knjige. Na prvom mestu moram da pomenem, znači, Bushman Technologies i mog dragog prijatelja izdavača Gorana Babića Goksija. Odmah iza njega ide Jelena Đorđević koja je radila ovaj predivan dizajn. Jelena Ivanović. Jelena Ivanović. Volite Jelena, oprosti. Ne vidite sad ali oprosti. Jelena Ivanović. Moj večitoj podršci i uzdanici, bez koga mislim da ove knjige ne bi ni bilo, Bori Đorđeviću. Naravno, moje majci koja je uvek govorila da sam zamota zato što pišem, danas je jedan od mojih najvećih fanova, ali i najstrožiji kritičar. I moram zaista oko filma da se zahvalim posebno Mariji Mikarić i Nenadu Milosavljeviću za prezentacije koje ćemo videti, Vladi Iliću koji nažalost večeras nije tu. Najboljem montažeru u gradu, Predragu Bedi Nikoliću, kao i klubu KCK i vama za ovu veliku podršku i naravno prijateljima i fanovima koji večeras nisu tu jer ne žive u Kruševcu, nisu ovde, ali su mi poručili da su mislimo uz mene. I da ne dužim više, znači, eto, svi ste vi deo mene, ova zbirka je vaša koliko i moja, zato što ste me podržavali, zato što ste i vi to podjednako želili kao i ja. I da, ne dužim puno, mislim da će pesme reći mnogo više, volim vas puno i zapamtite post cointem regretum non facit. Dobro, Majo, hvala. Ja sam rekla da je ovo nenapisan predgovor, nećete ga naći, znači, u knjizi, naći ćete samo biografiju. Tako da je bila Majina ideja da mi napravimo jedan ovako kratak razgovor, intervju, a najbolje, kao što je ona rekla, govorit će njene pesme, pa sledi prvi blok pesama iz, naravno, knjige pred nama. A posle ćemo i neki nešto sledeće, da. Evo, krenut ćemo od jedne, da ne uplašim ljuda odmah da pobegnu, krenut ćemo od jedne nežne ljubavne, zove se Odvešću te da mi budeš tajna. Nikad nisam poželjela takvog, veruj mi da ne bih se usudila, ali mi noćas razum lako mutiš, tako bih se kraj tebe probudila. Dok ti pričam 100 ispraznih razloga zašto nikad ne bih mogla s tobom, već ti dajem ruke, dajem usne, već te lako odvodim sa sobom. Odvešću te da mi budeš tajna, da nemir ovaj odavna mi zgrudi, a ti ćuti, ništa ne govori, samo ćuti i noćas moj budi. Ja ću sutra lagati o svemu, svakome ću istinu poreći, uhvatit ćeš iskru moga oka, ponovo ću s tobom rado leći.
zato što sam sasvim opijena, zato što sam s tobom devojčica, zato što mi vraćaš moju mladost, dok ne skidaš taj osmejak s lica. Želja jako razara, otkida, tvoja ruka lagano me skida, u zlatnu se razlivaju boje, želim tebe i sve što je tvoje. Može da to uspokati? Hvala, hvala. Dobim. Sad stvarno moram da udarim malo na politički establishment. Ne znam, ako budu gledali snimak ovog, prepoznat će se ko su, ali moram malo, dozvolite mi. Vaše. Ja nikada od vas ništa nisam tražila i za sve što vam dadoh prosto vam bilo. Mene sujeta vaša nije uvažila jer glavom je nisam selom krilo. Osporavali ste mi talenat, slavu, jer glasno govori da niste u pravu. I znam da zbog toga nikad uspeti neću. Hoćete krv, na panju daje vam glavu. Možda ću i bez nje moći uspravno da hodam, ali nikada neću da vam se prodam. Kažu da, da vreme za sve ima leka, pa kaže, ni vaše nije doveka. I samo me uporno gurajte dole, mene uvrede vaše ne bole, niti ću ikad da se odvažim, da bilo šta od vas zatražim. Pa neka životarim i ogavno mi bilo, neću, ništa što je vaše nije mi milo. I ponavljam, vreme za sve ima leka, pa neće ni vaše biti doveka. Pomenula sam da je ljubav danas skupa za jebancija, a zašto to? Izvinjavam se, no se okrenu napred. Zašto ljubav skupa za jebancija? Hoćete, poslušajte. Svaki put kad zavirim u prošlost, sačekaš me baš na svakom ćošku. Stres je danas skupa za jebancija, baš te briga, nije o tvom trošku. Nostalgične pesme, počupana kosa, sve za redom polomljeni nokti, jutarnje mučnine, popodnevne mučnine, stagniram ko biljka i svega se sećam dok ti ostvaruješ sebi svoje snove. Nekad si sasvim bio bez love, a ja sam baš tada bila sa tobom, pa za istinu te zaklinjem Bogom. Gde je, kad je puklo i zašto sam tako naglo nestala? Sigurno ti ljubav nije zafalila, niti sam ikad da te volim prestala. U ovom novom univerzumu, gde sam i šta sam tebi ja? I znaš li uopšte koliko me košta sva ta naša zajebancija? Sa nervima skroz slaba, iznutra kao da trunem, da bih hladno mogla u lice da te pljunem. Ali neću. I zato jako mi je krivo, nikad nisam znala da se spustim na tvoj nivo. Ne mogu čak ni da ti pretim, niti imam želju da ti se ikada osvetim. Dvoje se i zaigralo opasnih igara, naknadu za to eto platila sam ja. Molim te da me više nikad ne potražiš, skupa je to zajebancija. Četvrta pesma u ovom bloku je, eto, pesma po kojoj knjiga nosi naziv, Post Coitum Regretum Non Facit. Iza stihova se krijem uporno, Isusov i Lalahov tražim štit. Previše toga je izrečeno, ali Post Coitum Regretum Non Facit.
I tebe ljubavi bih se odrekla, nikad nisi pronikao u moju bit, ali dalje glumim orgazme s tobom, jer post cointem regretum non facit. I svoj narod pljujem, prezirem, gazim, nikad nisam našla tu što spaja nas nit, al predugo postak tu među vama, post cointem regretum non facit. I ostali smo na rakiji jeftinoj i ponekad prikupljenim parama za šit. Kolektivno se osjećamo jebanim, ali post cointem regretum non facit.